Gde ste ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Mi nastavljamo da snimamo Minecraft, ali na ovom kanalu nećemo snimati samo Minecraft, bilo bi to dosadno. I sada ćemo da snimamo malo preživljavanje. I na početku najvažnije je drvo, pa hajmo onda da pronađemo drvo. Gde ste lignje? Kakva je voda? Ali je ladno. Ali dobro, proleće, ali još uvek nije za kupanje. Nije lepa voda, bre. Ma boli, nije hulo. Nema veze, da mi nastavimo s Minecraftom. Da se ne sprdamo toliko. Da iscepamo nekoliko drva, to će nam biti dovoljno. Sad napravimo daske. I idemo, najvažnije prvo što se pravi je radna tabla. Bez nje mnogo stvari ne biste mogli da napravite. To je jedna od najvažnijih stvari u celom Minecraftu, u preživljavanju. Prvo napravite štapiće da bi pravili alate. Najvažniji alat vam je kramp, da bi mogli da tražite rude, te stvari. Onda mač. I nemamo dovoljno štapova, pa stavimo ovako. I sekiru, tačno za sekiru. I prvo ćemo napraviti drveni alat, zato što smo tek počeli. I lopatu ćemo napraviti. Treba nam još drva. Pada noć. Šta se to čulo? Šta uradi? Izvinite, greška. Zbog male greške. Ali mi nastavljamo sa snimanjem. I tako. Nemojte misliti, ljudi, da sam ja klinac, imam više od 14 godina. Šans, nemam toliko, imam 19 godina. Imam 19 godina i snimat ću nov sam na YouTube-u, mislim postojim već mjesec dana, ali nisam imao dobre programe za snimanje, pa sam našao ovaj i sad mi ide bolje. Šta nam još treba? Ne, za sad ništa. A da, lopatu ćemo napraviti. I idemo dalje. U ovom klipu ću pomenuti mog brata Nemanju. On me stalno gleda kako snimam i smara me, ali nema veze, aj se predstavi. Ja sam Nemanja, gledam ga stalno kako snima. Da, on je mlađi od mene mnogo godina. Izvinite ako ste čuli neko lupanje. Sada je vreme za spavanje, ali mi nemamo krevet kad smo tako siromašni. Ali zato ćemo pobiti neke ovčice. Idemo. Gde je Vunar? Evo ga. Evo je. Ne, evo ga.
Evo druga vuna. Treća. Sad ćemo da napravimo... U stvari, ajmo prvu noć da prespavamo napolju, oko neki klošari, da budemo odmorni za sutra. U stvari, obrnuto. Idemo, razbijemo ovu radnu tablicu i sad da legnemo da spavamo. Pod otvorenim nebom, kako bi se rekao. I evo, probudili smo se, sad smo spremni za rad, samo da posečemo još malo drveta. U ovoj kući ću napraviti jedan, ne u ovoj kući, u ovoj epizodi ću napraviti jedan mali deo kuće. I neću celo. Ova kuća će biti velika, tako želim da je napravim. Pa ću je praviti u nekoliko epizoda. Ajmo mi malo da kopamo. To je najdosadniji deo Minecrafta. Po meni bar. Ja uglavnom igram Minecraft na serveru. Možda budem snimao nešto na serveru. Kao na primjer Hunger Games. I parkour, naravno. Parkour je jedna od mojih omiljenih igara na serveru. Zanimljiv i težak, a ja sam dobar u prelaženju tih parkourova. Kad budem snimao, naravno neću varati. I ovo ću da obeležim s ovim mladicama. I izvinite ako čujete neke zvuke. Ajmo. Evo, nemamo još uvek dovoljno dasaka za kuću. Sada ću napravim nešto od kamena. Napravit ću prvo kameni kramp. Po kamenu sekiru. Još malo štapića. Neću da ovih dasaka ima ih više. Sad napravit ću kameni mač. I to je... Ne drveni mač, kameni mač. Malo sam zbunjen. Ali nema veze. Nastavljamo sa snimanjem Minecrafta. Evo, ova sekira je bolja. Ajmo onda danas da krenemo u ovoj epizodi da gradimo kuću. Neće kuća biti ovolicka. Ovaj prvi deo će biti od dasaka. Zamislio sam kuću da bude mnogo lepa. I evo, nastavimo da gradimo. Neće biti baš nešto previše velika. Evo, neka i ovaj rudnik bude naša kuća. Evo, prekriću ga daskama. Stvari, neću daskama, pošto će mi pod biti od daska. Nek za sad bude ovakav. Pa ćemo vidjeti za kasnije kako će biti. Mislim da je dovoljno široko. Evo, tačno dovoljno dasaka. Pa,
ovaj deo